da se ova slučaj na ovo lupi, a ono na ovo lupi, ono kautira, i to je bilo super. A neću ovo lupi. Alex Lenac. Kaj će? Kino s trauma. Ja. Ja. Radnji ga vidi da bi šest. Da bi bi umoćio. Borna Grujić, Sajnani, Radnji Radić, Moska, Arden Mislitović, Lepen, Arden Borni Seni. Kategorija Radnji ga vidi da bi šest. Borna Grujić, Sajnani, Radnji Radić, Moska, Arden Mislitović, Lepen, Radnji Borni Seni. Mislim, nemo steški. Jutro smo testirali. Ok, treba ići putin, pa... Ti si testirao. Ti ne možeš testirati ovaj novi sistem tu, kaj ti... Ja ti kažem da se otpustim. Šta, opet me boli kur. Pa ta lako tebe boli kur. Šta? Boli tebe. Ja za koga god oči mogu reći tako pravo. Mislim, ne mogu reći tako god oči. Senior je ovo 62 kg. Ana Tazma, Jasen, Lucija, Lovic, Marija, Laura Sotirović, Osijek, Ina, Petrak, Novi Zagreb. Senior je 162 kg. Ovim da dođu pa te dalje. Спасибо.
Dominik Planjan Ulević.